Brate, žao nam je što danas nismo svi zajedno. Nemoj da se brineš zbog povrede, sve je to deo života i vratit ćeš se još jači. Znaš da smo uvek uz tebe. Srećan rođendan! Ćao Lazare, prvenstveno ti želimo sretan rođendan. I brzo poravi da nam se što pre vratiš i čekamo te u Sarajevu. Živeli! Ljubavi, srećan rođendan, sve najlepše ti želim, da ti se sve želje ostvare i prvenstveno pre svega želim da se što pre oporaviš i što pre da mi se vratiš. Volim te. Dragi Lazare, znam kroz šta prolaziš, ja sam sve to prošao, verujem da ćeš izaći mnogo jači iz ove teške situacije, iz povrede. Ono što želim da ti kažem, to sam ti rekao pre neki dan i to ti sigurno znaš, ceo klub stoji iza tebe, kako tvoji saigrači, stručni štab, tako i mi gore iz rukovodstva. Klub će stati iza tebe 300% i mi smo se već dogovorili, ja znam da od leta dobijamo još jedno pojačanje, a to će biti ti, tamo pojačanje za Evropu. Spremi se, bit će to sve kako treba, ne daj se, glava gore i idemo zajedno u Evropu. Drži se. Ajde, kako ideš ti, Mikael? Reš. Prvi put. Dragi naš lik, pre par meseci došao si u našu porodicu, u porodicu fudbalskog kluba Voždovac. Svi smo tu da ti pružimo podršku i želimo ti da se što pre vratiš na teren. Srećan ti rođendan i želimo ti sve najbolje. Slika zmaju, slika zmaju, slika zmaju. Slika, želimo da ti čestitamo rođendan i da ti pružimo podršku za to što se desilo. Znaj da smo svi uz tebe i samo napred i jako. Ajmo ti! Slika, srećan ti rođendan. Sve najbolje ti želim u životu i u karijeri. Pre svega da iz ove povrede izađeš još jači i da se što pre vratiš na teren.